I pozdrav svima, moje ime je Čoda i dobrodošli na moj kanal. Odlučio sam se da radim malo drugčiji content sada. Danas ćemo odraditi jedan guide i gledat ćemo moj game na istu gde sam igrao sa LeBlanc. U pitanju je Diamond 2 game i želeo sam da snimam ovaj guide čisto da onako pokažem igračima koji su malo niže divizije u suštini šta se sve dešava u jednom gameu i možda bi mogu da smanjimo malo. Šta se sve dešava u jednom gameu, kako se igra LB, koje magije se maksuju, na koje iteme se ide, u kojim situacijama, šta da se radi u team fightu i sve, tako da... hajde da vidimo šta se sve dešava, tako. Ne igram, moram da napomenem, ne igram preterano dobro LB sada da mogu da kažem da sam ono odličan igrač i sve, ali odigrao sam poprilično dosta partija sada kada je ušla u igru i u metu, naravno ova nova LeBlanc, kada su se malo reworkali, tako da... mislim da je najveća promjena u suštini kod LeBlanc trenutno ta što ima drugčiji, znači taj kit, i ne može više da ubije jednu metu u 0.02 sekunde, kao što je moglo pre kada se samo dešujete u njega i bacite Q i onda RQ. Sada je u suštini mora da se prokuje ta pasivna koju stalno vidite, onaj mini krug ispod mete na koji bacite jednu magiju. Tako da LeBlanc je sada postalo, da kažemo, neki AOE damage dealer kada baci W u teamfightu, ukoliko ga baci naravno dobro, može da diluje ogroman damage na više meta, tako da je to jako važno. Ok, sada da se bacimo na gameplay. Vidimo da sam ovdje odmah startovao sa W i odmah bacio W na Orianu da bi je polkovao. U suštini, LeBlanc ima ogroman damage već na levelu 1. To je prokujem Thunderlords, auto-attack, W auto-attack još jedan na Orianu je bio i uspio sam da i dilujem dosta damage-a. Već sada sam također zbog tog dabla i vidim opet pushovo lane, tako da ovdje se sada još jednom tradujem sa njom i dealujem neverovatan damage. Imam ignite naravno na lane-u dok ona ima barijeru. Tako da samim tim imam prednost, ali ne želim da idem pretjerano previše agresivno. Ovdje sada dobijem level 2, dobija i ona pre mene, tako da sam se zbog toga malo povukao. Ali level 2 trade od LeBlanc je neverovatno jak i zbog toga ovdje sada odmah ulećem, bacam auto attack, bacam Q, prokujem Thunderlord i vraćam se nazad. Ali ovdje je ona u suštini dobila solidan trade također jer je uzela taj shield, tako da nisam baš nešto mnogo damage izdjelo. I dalje čekam level 3. Sad bih mogao da pauziram, ali sam da napomenem da sa LeBlanc, ukoliko ste sigurni da možete da pogodite chain, na levelu 2 uzeti chain je jako dobro kada imate mogućnost za double i chain. Ovdje sam ja uzeo Q jer je bilo tu još par minjona, tako da nisam htio da promašim taj combo. Ali u suštini uvijek bacam W prvo i čekam da se oko nje okrene taj krug za pasivnu da bi sljedeća magija dilovala više damage-a i bacim Q i dilujem nevratno damage. Evo još jedan očibu ulaz, ulećem, bacam Q, bacam auto attack, ona već prima dosta damage-a. Ovdje pravim grešku i bacam ignite dok ona ide nazad i nije bacila čak ni barijeru. Mislio sam da ću prokovati barem barijeru svojim, ali nisam uspio ni to da uradim. I ovdje kreće onaj čudan deo kada vidim da je tamo na... na gornjoj strani mape Lee Sin krenuo na invade i Orianna se odlučila da se zadrži, nije se rikolovala, tako da ovo je sad za mene odlična situacija jer ona nema više potove, otvorit ćemo sad da vidimo. I ona nema potova više, tako da mora da ili ostane na lane-u sa mnogo malo HP-a ili da ode back i da žrtvuje sve ove minione ispod kule. Ja sad ovdje već mogu u suštini da je ubijem, ali odlučujem se da igram malo onako sigurnije, čekam da ona omaši ovdje par creepova. Nisam ovdje pogodio chain, ali sam probao. Tako da ono, bože moj, dešava se. Važno je učestvovati, hihi. I dalje vidim da je Lee Sin gore, tako da... sad ona ovdje radi jako čudnu odluku. I ne odlučuje se da ode back i dalje. Ja bacam W. Misleći da ću moći da ispušam lane i ja da odem back, pošto... to je to, ona klasična igra na mid lane-u o kontroli lane-a. Odradit ću jedan klip malo više o tome da se zna, da znate svi kada treba pushovati, kada treba backovati. Kada treba frizovati wave i tako dalje i tako dalje, to su sve te neke stvari koje se uče jako dugo i jako je teško kontrolisati wave. Sa Ryze-om je to u stvari najbolje i Ryze je jedan od heroja sa kojim morate znati kako da kontrolujete wave jer je to u suštini njegova glavna strana. Ovdje sad opet Orianna odlučuje da ostane s jako malo HP-a, ja vidim da ona želi agresivno da igra, tako da postanem da je Olaf blizu. Mašim chain, ali dilujem ogroman damage, još jedan auto-attack mi je falio, trebao sam ovdje još jednom da auto-attackujem da se uključim. Ali fore što bi ona aktivirala barijer i onda bi me baitovala i Olaf bi došao, ja bi najvjerojatnije pao. Tako da, sada ovdje idem skroz okolo i dalje znam da jednostavno ne može da se trade Orianna sa mnom, jer iskreno za LeBlanc nema countera, ona je najjača, ja mislim, na mid lane-u trenutno i jednostavno je prejaka na laning fazu. Tako da,
E, ovaj taj deo gde uzimam First Blood, Orianna jako čudno ostaje i ja jednostavno bacam W. Mislao sam da će baciti barijeru, ali izgleda je ona mislila da ja nisam u range-u da aktiviram taj distortion i damage ju jednostavno ubio. Ja maksujem W, na LeBlanc se uglavnom maksuje W, skoro uvek. To je najbolja opcija definitivno jer imate manji cooldown na tom distortionu i želite da budete što je više pokretljivi, znači da konstantno skakućete. I ovdje mogu da ubrzam malo pošto idem back, da konstantno skakućete i da imate, jel tako, veći damage na tom W, tako da u suštini to je najbolje. Ovdje sada idem malo da roamujem, nisam znao da ću svesti Olaf ovdje, bacam W i uzimam kill i kreću neki pingovi sada da idemo na zmaja, ja bacam chain i odmah kreću na zmaja. Jednostavno ogroman damage greška od Olafa što je rizikovao ovdje i startalo random ovog Ocean Drake-a, ali uzimamo kill, lagano kill i zmaja. I sad, pitanje je šta buildovati na LeBlanc. Uglavnom, ja ovdje već u ovom dijelu gejma vidim da je situacija čudna i da igrači nisu baš toliko dobri. Što je ona, ponekad čest prikaz na EONE serveru. Šanim se, nisam teo da uvredim sad ovdje Orianu. I zbog toga uzimam ovdje, znači, Lost Chapter za LeBlanc. Postoje tri mogućnosti. Sad sam pozirao samo da napomenem, postoje tri mogućnosti koje mogu da se idu za LeBlanc. Mogu da se ide na Morello Nomicon odmah ukoliko protivnik nije toliko jak sa magic damage-om. Vidimo da imaju Riven, Olafa, znači onaj ko dealuje magic damage su Orianna i Malzahar. Ili možete da idete na Lost Chapter ukoliko igrate dobro jako i ukoliko ne dealuju toliko puno magic damage-a, a ja sam poprilično siguran u sebe u ovom gameu, već imam 1-0 sam imao, tj. Kad sam otišao back. I već sad kad sam ovdje ubio Olafa sam krenuo da razmišljam o tom Dark Sealu pa kasnije da idem na Medjay jer je LeBlanc jako dobar snowball champion, tj. Mnogo lako može da krene da uzima game onako van svoje kontrole i da ga onako preokreće u svoju korist jer dealuje preveliki damage kako se odvija partija, tako da može da se ide na Medjay. Ovdje sam pozirao da napomenem samo šta sam uradio, bacio sam W i ulti W koji je najbolji kombo za zbunjivanje protivnika i evo upravo zašto, vidite, znači kada se baci RW iz drugog W izlazi, znači i to jest iz LeBlanc izlazi još jedan njen klon što u većini slučajeva zbuni protivnike i ona sada ne zna koga da fokusuje. Turret je krenuo da fokusuje mog klona i Orianna se tu malo zbunila i ona je mislila da je to pravi auto atakovala tog klona, ali ja sam u suštini tu izašao sa jako dobrim tradeom. Ovdje sam omašio chain i ovdje sam, ukoliko se ne vrlo to platio, da evo vidimo, znači kreću Orianna na mene, ja bacam W, dealujem ogroman damage, jako lepo sam izbjegao njen shockwave, ali ona se flashuje na mene i uzima kill, jako sam ignite, evo mogu da vratim to još jednom, da pustim u slow motionu, bio je interesantan duel, malo mi je failo da ubijem, ali čim sam ja omašio ovdje chain, ona je krenula agresivno i ona je mislila da može da umije, ja sam sačekao da se prokuje moj, opa, prokovala se moja pasivna, vidim da ovdje imamo ogroman damage i vidimo da je ona odmah bacila shield i bacila i barijeru, tako da je jednostavno sprečila dosta damage od mene. Mogao sam možda ovdje da flashujem, ja imam flash i dalje, ali nisam želeo da rizikujem ništa pretjerano, tako da u suštini ovdje je moja greška bila to što se LeBlanc, evo sad ćemo da vidimo, znači ja imam 30 sekundi, evo ne može baš da stoji na meni, ali da, moj mimic ulti ima 30 sekundi cooldown, tako da u suštini trebao sam da sačekam malo više i sa LeBlanc uglavnom želite da pokujete na lane-u sa tim ulti W i da spuštate protivnika malo po malo i on jednostavno ne može ostati na lane-u. Tako da najbolja situacija protiv LB jeste da kupujete MR i da probate samo da farmujete ispod kule i da idete na drugi lane-ovi da probate da roamujete jer jednostavno Liana sa LeBlanc je skoro nemoguća igra. Retko koji heroin može tu da je pobedi i u suštini sada se konstantno banuje LeBlanc i jednostavno to je jedan od najvećih razloga zato što je prejaka. Ovdje uzimam blue buff, malo bi mogu da ubrzam. Uzimam blue buff i vraćam se nazad na lane. Blue buff nije toliko potreban za LeBlanc jer ona uglavnom na lane-u kada baci dve magije protivnik je već izgubio dosta HP-a, tako da ovdje mi daje svejedno. Ja sam se zahvalio i malo se začudio, uglavnom se to ne dešava, ali hvala puno. Hvala druže moj i ovdje sad opet ulećem agresivno, vidimo, aktiviram tu, aktiviram, bacam i chain i imam i dalje ulti, ukoliko se ne vrame, mogu još jedan chain, nemam ignite, tako da ne želim nešto pretrano agresivno igram, ali evo ga još jednom taj proc i sad ovdje flashujem i bacam to W. E sad tu je bila mala greška, znači ja sam vidio da ona ima tu pasivnu i onda zato što sam flashao ću ovdje platiti životom, Olaf kreće na mene i ima ulti, pogađa ovu sekiru i čim je pogodio tu sekiru ja sam znao da sam mrtav jer mi W tek sada dolazi s cooldowna. Pokušao sam da izbignem ovu drugu sekiru, ali džaba, kada sam se flashao možda malo preagresivno i da sam sačuvao flash ovdje i samo da sam prišao kao Orianna možda bi je stigao, možda i ne bi, svejedno. Dosta greedy ovo bilo od mene i vraćam se nazad.
kupujem još itema da bi što pre završio Morello. I dalje, ne toliko loše, ali da, evo sad samo tu prsa da se vraćamo na lane. Orianna vidim s druge strane da kupuje taj Negatron Cloak, tako da mala greška od nje što je krenula i na Lost Chapter. Jednostavno, Orianna ne može da priušti u sebi da ide na tako i Magic Resist i Morello Novikon, zato što jednostavno neće stići da sklopi sve iteme koji trebaju i da power spikeuje, a ja dealujem preveliki damage, tako da ona ne može tako da preživi. Ovde Machine Chain, malo boostano je bilo ovo, ali dešava se i vraćam se nazad. Orianna me outfarmuje, ali sa LeBlanc nije baš toliki prioritet da farmujete, uglavnom želite da uzimate killove. Naravno i dalje ja sam trebao dosta bolje da isfarmam ove wave-ove i da budem sada već na nekih 80-90 minjona, ali uglavnom čuvam to W ne da bi pušao wave-ovi, da bi lesitovo lakše, nego čisto da bi, jel tako, uzeo kill. Ovdje sam trebao svejedno da bacim W i Q da bi pušao wave brzo i onda kada Orianna farma pod kulom bi mogo da je ubijem, ali svejedno čuvao sam dosta dugo. E sad ove, mogo bi da pozirim ovaj deo, čisto da vratim malo nazad. Ovo je jako važno, evo ga ovaj moj klon ovdje. Uglavnom želite sa klonom da šaljete, znači ulti i ulti, kad se baci, klon izlazi i na bilo koji, bilo kom delu mape ti kliknete, on dolazi dok ne baci prvu magiju na protivnika, ne nestaje. Tako da, protivnici kada vide ovo, oni se jako zbune. I ukoliko pametno odigrate sa LB, to mi se najviše sviđa kod nje, što ukoliko pametno odigrate, možete jednostavno praviti te neke ozbiljne mind game-ovi. Ovdje sada Ashe je uletela jako agresivno jer je vidjela mog klona sa strane i mislila je da može uzme heal. Bacila je čak i heal i jednostavno nije mogla ništa da uradi, svejedno, na kraju je pala. Mislila je da nema izlaza zato što je došao moj klon sa strane, tako da ti mind game-ovi mogu da se koriste jako dobro. Ovdje sad uvećem, bacam ulti W i ovdje sad pokušam opet da je zbunim malo. Nisam izdelao baš neki damage, jer sam omašio chain još jednom, što je onako i najveći problem kod mene kad igram LB, zašto chain ne mogu pogoditi, ali i dalje hero je jednostavno prejak, tako da nije to toliko bitno. Opet ulećem agresivno, ovog puta opet ne pogodim chain, na moju veliku žalost. I Orianna se izluči sa dosta HP-a, ali to je u suštini poenta, želite da uskačete ovako sa W, ja ovdje to Q, ovdje sam failovo Q, ovo je mogao da bude sigurno kill, ali pogađam chain i nije stigao da se prokuje njen shockwave, tako da svejedno uzimam kill. Mogao bi da vratim sam još jednom da pokažem tu moju grešku. U suštini, to je najvažnija stvar sa LB, da tajmujete taj krug koji se stvara ispod vaše mete. Znači evo, dok se okreće krug, ja malo prerano bacam Q, nisam ga dobro tajmirao, bukvalno jedan delić sekunde mi je falio. I ovdje svejedno, bukvalno prvi put u gameu pogađam chain koji mi je bio jako važan i nije stigao da se prokoje njen shockwave, tako da stižem da uzmem kill na vreme i vraćam se samo nazad. Ovdje završavam Morello i idem na Magic Resist odmah. Krenuo sam, ukoliko se ne varam, na Mercury Threads, što je bila možda mala greška. Oni imaju Ashe, imaju Malzahar, tako da verujem da sam zbog toga otišao na te iteme, ali s obzirom da sam toliko puno snowballovo, Sorcerer's Rose nije toliko loša ideja za LB. Tako da, ovdje se vraćam na lane i kao što vidite, jednostavno preveliki damage dealujem, Orianna ne može nešto mnogo da uradi. Tako da, krećemo i na zmaja, uzimamo zmaja, ja sam bio u fazonu, možete vidjeti to bez mene braćo, lagano, i oni uzimaju zmaja također. Ovdje opet bacam ulti, evo pogledam chainu, ovo je bilo jako impresivno od mene, ali flashuje se Orianna, uzeo sam flash, ovo je bilo jako dobro, tako da, to je ta jačina LB, jednostavno ne može ona nešto mnogo da traži ovdje, ja malo less hitujem i pušujem Viv da bi ona izgubila pod kulom tog topa i naravno sve ove minjone. Ovdje sam u suštini mogu ja da odem back, mislim da sam čak i trebao, ali ja ne znam iz kog razloga ostajem. Imamo Ocean Drake-a 2, tako da jako brzo se sada regenerišem i pretpostavljam da je to bio jedan od razloga zašto nisam otišao B. Što sam također htio da napomenem je da ukoliko igrate protiv LeBlanc, nije nikako dobra opcija otići na barijeru jer ni čak ni na exhaust. Vidio sam da dosta puta ljudi uzimaju exhaust protiv LB. Može da pomogne, ali ne toliko puno, tako da Ghost, kada igra na primjer Ryze protiv LB, tada je exhaust solidan jer ono kad uleti on može da exhaustuje, rutuje i izdiluje ogroman damage, ali ukoliko si igrate Orianna nikako exhaust protiv LB jer ne možete nešto pretjerano da uradite. Možda u nekim situacijama kada verujete da možete da je ubijete jako brzo. Ovdje pogađam chain, ulećem se opet sa RW i prelazim jednostavno preveliku distancu, ona ne može tu da pogine, ulećem še jednom s W i Taric mi pomaže da uzmem kill, pošto ona nije mogla da pogine. To je taj pritisak koji Orianna ima kada ostane na lane-u. Ona jednostavno može da ili ide ovdje nazad ili da backuje.
jel tako, ili da ostane na lane-u i da umre, što se u tome desilo. Dolaze Riven i Olaf, pogođen chain, Olaf odmah pali ulti. I dalje ne znam da možemo nešto mnogo dodimo. Ja se vraćam nazad i sada se dolazi Cosmic Radiance od Arika, tako da možemo da igramo onako da se kurčimo, da igramo agresivno, ništa od toga sve jedno. Ja prelazim pa reko zida ovdje sad i krećemo odmah na Malzahara, povađam chain i ulećem zablove. Jako se flashao Malzahar, moj W dealio damage i uzimamo kill. Dolazi strela na mene ovdje, ali meni to nije problem jer jak sam kao stena. Kapa kipo. Ovdje znam da je još preko zida i mislim da sam ovdje failovo W preko zida, ja. Ulićem, uzimam još jedan kill, vraćam se nazad, šamegerski recall, jedan lagana priča. E sad, ovdje već vidim da imam 7-2 i 8 stakova na Dark Sealu. Uzimam Medjay zato što sam gazda i idem jako agresivno. Tako da, jednostavno vidim da ovdje i protivnici igraju jako loše, imam 7-2, ne znaju šta da rade protiv LB, ne znaju kako da je counteruju, ne znaju šta raditi i idemo na Muda, jel tako? Tako da, nije problem uzeti Medjay u ovakvim situacijama, ali iskreno, ovdje failam W, da. Iskreno, Medjay na LB nije toliko dobar. Samo da imamo ovdje, da mašim chain, baš sam se pitao kako ovdje, šta će se desiti. Nije Medjay toliko dobar na LB, zato što ukoliko umrete gubite previše stakova, tako da ukoliko imate 20, padate nazad, čini mi se, na 10. I to je jednostavno previše, previše rizična igra koja se isplati samo ako ste baš, baš onako jaki i jednostavno nema šanse da umrete. Sad, posle ovog Medjaya sam krenuo na Void Staff, jer imam dovoljno AP-a od Medjay stakova, imam dovoljno AP-a od Morella, treba mi Magic Pen, ovdje bacam W, ali bi mogu da vratim, ovdje bio solidan play. Orianna se ovdje osjeća već sigurno onako i Olaf trči ka meni, ja vidim, sad ću da prebacim na moju viziju, znači ja vidim da je Orianna iza njega, znam da su svi uglavnom obamo s ove strane i Olaf misli da može da me uleti, Orianna se osjeća poprilično sigurno zato što stoji iza Olafa, dok ja bukvalno lagano prelazim preko, bacam flash, W je flash, ulti W i pogađam chain, što je također bilo jako impresivno i sa zadnjim auto tako mi je završam. Vraćam se nazad kod Olafa jer da mu pokažem samo da smo braća zauvijek. Dobro odigra lik, malo aktiviram ovdje CT6, bijemo ga, ne znam zašto sam to uradio iskreno. Nije toliko bitno, ovdje na botu oni uzimaju kill. Ja se vraćam nazad i to je taj problem da više jednom sa LB, znači ovo prikazuje jako dobro tu njenu jačinu. Znači on ne može nikako da me uvati, jako ima te sekire, ja imam flash, to jest imao sam flash, imam W, još imam ulti W, tako da jednostavno previše pokretljivosti sa herojem i previše damage-a da on nema nikakve šanse da me stigne i zbog toga jednostavno se heroj konstantno banuje, tako da mogu da ubrzam sad malo da vidimo još neke zanimljive delove. Kreću neki tingovi ovdje oko na zmaja, ali mislim da ne možemo nešto mnogo dodimo. Sad dok minion wave nije još pušao ka meni, želim samo da čistim vodove i da brzo onako ispušujemo njihov mid lane. To je možda bila također mala greška, gledam sada da vidimo što će Lee Sin da dodijem nešto se iz mangu piru, ali ja bacam W, i W, i dilo je mogljamo da već mašim chain još jednom, ali sve jedno Malzahar je pao jako low i situacija nije toliko loša. Ovdje gledam da li možemo da ubijemo, ovdje u suštini ja i mogu da ubijem. Ovo je situacija kada vidite koliko oni health imaju, ja ovo mogu da burstom jako dobro. Tako da gledam da li može nešto suriti ovdje, ali vidim da ipak ne želimo da rizikujemo. Tako da se samo vraćam nazad da farmujemo. Nisam uspio nešto mnogo da ispušam mid turret, iako sam imao ogroman pritisak na midu. To je bila možda mala greška, ali sve na sad kad se grupišemo i dalje i imamo mnogo jači grup, tako. Ovdje hvatam Orianu, Orianna pada, mogu bi da malo usporim sada da vidimo u normalnom snimku šta se dešava. Riven se zaleće na nas, ne može nešto mnogo udrati. Ali ovdje je deo kad Nautilus livuje i mi moramo da igramo malo defensivnije. Situacija koju najbolja za njih, najidealnija koju oni mogu da urade jeste da kada ja uletim, da me Malzahar ultuje i jaš da me ultuje, da me ono, chainuju, znači se vežu sa tim kraju kontrolom, da me konstantno bacaju pod stanove i supresu Malzahara, da ja ne mogu ništa da uradim. To je najveći razlog zašto sam ja uzeo Mercury Threads. QSS ne bi bio također loša ideja ovdje, ali naravno ni Guardian Angel uopšte nije loša ideja kada igrate protiv ovakvog tima. Generalno, to je da LB Guardian Angel uopšte nije loš, iz dva razloga. Jako je jeftin item,
daje defanzivne statove i armor i MR, koji su ono, uglavnom potrebni. Masim ako nije full HP. E, ovdje sam se zaleteo i vidimo, odmah me ukao malo za to ono što sam rekao da im treba. Ali s obzirom da sam imao Mercury Threads, malo kraće traje tako taj suppress i taj silence, tako da mogu lagano da se izvučem odatle i vraćam se nazad na svoj distortion. Ali jednostavno previše HP ja sam izgubio, tako da sad želim samo da isparamam ovdje minjene. Oni se zaleću malo na nas i ja sam u zonu, možda ne bi mogu da se recovem, možda da ostanem ovdje na lane. Da vidimo sad, oni će ostati također i ja znam da imamo ta dva ocean breaka, tako da i ja ostajem i rizikujem svoj život i svojih 10 stakova. Ali jednom se živi, YOLO, you only live once. Tako da, u fazonu sam, ajmo možda nađem neki kill. Orianna i dalje naravno ima shockwave, Malzahar ne multi, tako da to znam. I ako se nešto desi mogu da uletim. Rizična igra jako slaba, ja sad ovdje mogu da uletim i vidimo da će to uraditi, ali nisam uspio da pogodim taj dugi W, tako da ne mogu nešto pretrano damage da dilam. Ali evo, mogu bi da vratim sam još jedno da pokažem koliko je dobro u stvari to kada bacite W pa ulti W. Zato što zbuni protivnike skroz i evo ga, znači W, malo sam failo, nisam prešao preko zida i ulti W izleće, znači zajedno sa mnom taj drugi, druga LB. Otkrio sam koja je prava zato što sam bacio odmah posle chain, tako da generalno kad bacite ulti W i pogodite nekoga, markuje ih sve sa tom pasivnom, treba neka jedna sekunda čini mi se, tako da u toj jednoj sekundi gledajte da ne bacate nikakve magije i samo da hodate i možda auto atakujete, zato što ukoliko se ne varam i klon također sa vama auto atakuje. Tako da protivnici nemaju pojma šta se dešava i naravno to je jedna od najboljih stvari kod LB. Ovdje pogađam chain, ali ne mogu da uletim. Svejedno dilujem ogroman damage na Ashe. Niko ne može da mi isprati jer Nautilus diskonektovan opet. I oni se samo vraćaju nazad. Ok, skip, skip, skip. Ništa se ne dešava. Ok, ovdje se oni grupišu opet. Čini mi se da sam pogodio Ashe sa dobrim kombom, tako da je pala jako low i mora se recoloje. Rushovala je Riven na Edge of Night, tako da ima jedan blok. Uglavnom na to moram da računam, ali Ashe naravno fore što ne može prilično da ode. Uf, ovdje sam failo malo kombu. Ovo je dobro, stvari ovdje mogu da vratim i da pokažem što se sve izdešavalo. Nisam uspio da aktiviram to W na vrijeme i bacam prvo Q na Riven. Ona dobija stun. E, prerano malo bacam to W, tako da nisam uspio. Odmah me rutuje naravno Malzahar i odmah idu svi shieldovi na mene. Pada i Cosmic Radiance, ja bacam ulti W i sada izlazi moj klon. Oni nemaju pojme sada ko je pravi. To jest znaju zbog Cosmic Radiance, ali bože moj. Još jedno mašin W, inače bi Riven pala ovdje. I izbjegam sve jedno tu strelu, što je jako važno. Pogledam chain. Tako da Olaf mora da baci taj ulti i na kraju neće biti killov ukoliko se ne varam, vidimo svi su preživjeli na jako malo HP-a. Malo unlucky za mene, malo sam i mogao bolje odigrati, ali Nautilus se vraća i onda sam sad jako srećan zbog toga. Tako da, u suštini to je taj neki kombo, idealni kombo sa LB. Ovdje failujem, bacam W, ulti W i vraćam se nazad na W. Čudno je malo kada govorim tako W, ali evo, Olaf se zbunio ovdje, mislio da je ovo prava LB, ja se vraćam nazad, tako da čini mi se da je to i moglo za malo da mi pomogne u ovoj situaciji da sam bio pametniji. I Riven prekida moje W, ubijaju me ovdje lagano i na kraju moj tim uzima Barona, tako da mogu da kažem kao worth, ali u stvari sam failo žešće i izvuklo me to što su uzeli Barona, inače bi ovo bio najgori play ikad, ali okej. Ovdje oni se nešto biju, ne znamo što radi, ja sam se izvrnuo tamo kod zvečka. Ništa nisam specijalno radio i na kraju se respawnujem i gazim. Nastavljam da gazim, ostao sam na samo 6 takova što jeste malo smor, ali evo ovdje kreće, nastavlja se dominacija. Imam flash ovdje i želim da se flashujem, Malzahar odmah flashuje također moje W. Tako da odmah sad bacam ulti, mislim da ću ovdje napraviti fail i bacam chain, da on je sidestepao moj chain. Ili sam ga ja malo promašio, kako god auto attack neće biti dovoljan. I na kraju se Malzahar izlači. Ovdje sam ja u chatu čini mi se napisao nešto u fazonu what the fuck man, fucking lucky, piece of shit, a u stvari sam ja failo. Ali je tako, nikad niste vi krivi, uvijek je neko drugi kriv, tako da možete da spavate mirno u suštini kad tako nešto. Ovdje mi krava krade kupus, ne znam zašto, rekao sam mu druže, evo ti jedan chain u glavu. Pojme čovjek kupus, ali
U stvari nije, ostaje. Aha, good guy krava, ne znam zašto sam ga ishitao toliko, ali na kraju ostaje kupus. I ovdje krećemo opet agresivno, pogađam W-ove, odmah me stanuju i ovdje popijam strelu, ne mogu da se izvučem jer jednostavno previše damage-a. Vidimo, opet se izvuče oni na toliko malo HP-a, ja opet ovdje rage-ujem, evo ga Nautilus, flash-uje i ja sam rekao good job Nautilus, kill the motherfuckers, fucking lackers, a na kraju uspijamo da dealam ogrom damage, ja sam se još jednom izvrnuo, evo me ovdje. Lepo, lepo sam probao, ali šta se radi? Nice try, next time. Na kraju oni sada završavaju game, čini mi se, i to bi bio kraj. Pada i surrender. Tako da, zanimljiva partija. U suštini, najvažnije stvari kod LB su, jel tako, da u teamfightu bacite W, ulti W i probate da zbunite protinke sa tim klonom koji izlazi iz ulti W-a i da aktivirate taj combo na više ljudi. Orianna je imala 1-10 ovdje, ne baš njenom krivicom, više krivicom njenog tima što niko nije banao LB jer jednostavno prea heroj. I mislim da je u suštini najbolja stvar kad igrate protiv LB da probate da ne idete toliko puno na lane, jako to zvuči onako malo glupavo, ne idete toliko puno na lane jer će vas ubiti sigurno, ali tako da dalje roamujete i da probate da je shutdownujete LB jer ona kako opada game nije toliko pretjerano jaka kao i u early i u mid game. Hvala što ste gledali puno i bit će još puno gajdova. Ukoliko imate ideju za nekog heroja, ostavite predlog u komentarima. Pozdrav!